U domu porodice Todorović iz sela Kijevo posebno je svečano tokom božićnih praznika. Iako su decenije proveli u Francuskoj, svoju tradiciju nisu zaboravili, već su je negovali i u Parizu. Po povratku u rodno selo nastavili su sa obeležavanjem praznika, a tradiciju prenose i na mlađe. Kako običaj nalaže, domaćin kuće Dragutin sa sinom Zoranom odlazi po badnjaka, a domaćice Zorica i Slavica počinju sa pripremom božićne trpeze. Cijela porodica se raduje badnjoj večeri kada se u kuću unosi badnjak i slama, a porodica se okuplja oko trpeze sa posnim džakonijama. Badnjak i slamu u kuću unosi Zoran, u kućanima čestita badnje veče i Božić uz želju da godina bude srećna i beričetna. U kućani uzvraćaju lepim željama i posipaju žitom i kukuruzom kako bi sve bilo napredno. Dobro veče, sretne badnje veče. Dobro veče, neke sretno badnje veče. Dobro veče. U porodici Todorović generacijama unazad poštuju sve običaje vezane za badnji dan i Božić, koji su od uvek obeležavali po tradiciji nasleđenoj od starijih. Ovde kod nas nešto smo i pozaboravljali, ali trudimo se da, da se to obnovi. I, ovaj, badnji dan kao badnji dan, sprema se ovaj posna hrana, ide se za badnjak, za dren koji je tu u obližnjoj šumi, unosi se slama znači ti postni specialiteti, moja gospođa domaćica se okupira oko toga, deca isto ovaj, unose taj draž i radost u, tom, u pripremama tih običaja, sprema se božitnjar, uglavnom je to pras ili jagnje za božić i toga dana jedemo posnu hranu. Badnja večera je posna, ali prema običaju mora biti bogata, puna raznovrsnih jela i pića kako bi nova godina bila beričetna. U našem narodu postoji običaj da se večera naslami i da se po kući bacaju orasi što je deo kulta mrtvih. Ovaj običaj je prilagođen savremenom načinu života, pa većina vernika večera za stolom, dok se slama unosi i stavlja ispod stola. Prema običaju trpeza se ne pribira tri dana i nijednog trenutka ne sme biti prazna.